Minut ćutanja. Ovo je moja pošta, ovoj reci. Ovo je moje poštovanje prema ovim ljudima koji žive ovde. Prema generacijama koje su živele u Pirotu. Prema svima onima koji su se radovali Nišavi. Prema svima onima koji su detinjstvo, mladost, godine života proveli tokom leta na Nišavi. Prema mnogim ribolovcima koji su ovde lovili i odmarali i nastojali da udahnu život. Znate, mene baš briga kako će da me neko tumači, ali ću da vam kažem samo sledeće. Ja sam rođen ovde, evo tu 300-400 metara odavde. Ja sam deo porodice koja se zove Pirot. Ja znam brojne generacije Piroćanaca. Znam ljude koji su ostavili dubok trag ovde i smatrali se uvek građanima ovog predivnog grada. I ako neko želi da turče ovaj grad, da nas obezvređuje, da smatra da mi nismo dužni i da mi ne treba da podižemo glas, da su nam najpre uništili reku, a sad tokom leta pokušavaju na ovakav način da nas maltretiraju. Onda neka se oni pitaju ko su i zbog čega na ovako drzak način rade ovo što rade. Danas je bila sednica Skupštine grada. Koliko sam razumeo, nisam bio u Pirotu. Upisivao sam ili se upisivao moj unuk na fakultet, bit će moj naslednik, nadam se. 46 odbornika je bilo na sednici. Bili su i ovi koji su opozicija. Nikome nije palo na pamet da pita i gradonačelnika i da se pitaju svi oni u direktnom prenosu šta nam to rade ovi i zašto nam ubiju Nišavu i zašto nam uzimaju život. Zašto nam smanjuju neka mala zadovoljstva da mi tokom popodneva ili zašto da ne od ranog jutra izađu porodice i da deo svog odmora provedu tu kao što smo mi nekad provodili. Niko reč nije rekao. To što je Vladan Vasić pominjao neki portal pa koristio množinu, ja sam ga razumeo, ali to ću da mu odgovorim. Znam, gospodine gradonačelniče, da ste se vi i Neša kupali na Petom brzaku. A gde se sada kupate? Da li tokom popodneva izlazite da se kupate? Peti brzak vas čeka. Da li idete tamo u onim šumarcima kod Poljske Ražane? Tamo možete. Tamo nema ove hladne vode. Ili se tamo sad kupate pa vam peti brzak ne nedostaje. Možete da kažete šta hoćete, gospodine gradonačelniče, za mene, ama baš me briga. To što ste uradili, uradili ste, od toga gore ne može. Ali ovo, da ćutite dok nam uzimaju ovu reku, ne znam. Neki tamo ćuta i njemu slični su podigli glas. Sad oći u politiku da sačuvaju reke. I proslavili su se na rekama. A ko će Nišavu da sačuva, gospodo Piroćanci? Ko će reku u centru grada da sačuva? Mi? Vi? Mi zajedno? Sumnjam. Ljudi za koje ste glasali i koji su sedeli u hladovini tamo u Domu kulture neće da to sačuvaju. Evo, to sam došao da vam kažem. Evo, odćutaću još malo, Nišavo moja draga.
I na kraju sam ovo, odćutali ste ili nekako u strahu poslali neku pisamcu za Beograd kada je u pitanju rad hidroelektrane. Izgubili smo jedno dete, da li zbog toga ili ne. Evo, tome ću sutra da vas pitam, tamo 16. put kod tog ispusnog kanala. Imam utisak da nam se neko smeje u lice ili da mi se smeje u lice zbog toga što ovo govorim.